64-godišnji penzioner Blagoje Stepanović živeo je sam u kruševačkom naselju Prnjavor. Iako bolestan i teško pokretan, snalazio se koliko je mogao i redovno družio sa komšijama. Kada se ujutru nije pojavio na ulici, komšije su se zabrinule, a na zastrašujući prizor naišao je njegov šurak. Ja sam prvi došao, otvorio vrata i zatekao sam Teču, da kažem kako je, leži postavljen pored prozora, pokriven sa nekim ambolijama i neke stolice preko njega. Da sam vidio povučene zavese, vidio sam krv po sobi, vidio sam da je tu bio neki događaj, nemili. Policijski inspektori koji su bili na uviđaju kažu da ih je iznenadilo sa koliko svireposti je ubijen čovek, o kom su svi govorili da je bio ljubazan i uvek spreman da pomogne. Scena u dnevnoj sobi bila je jeziva. Telo je bilo skriveno, motano u emboliju u dnevnoj sobi do prozora, gde je nakon što je telo bilo otkriveno očigledno na temeljnom delu glave bilo je dosta krvi, bile su i vidne povrede kao i u predelu vrata. Vidi se da je NN izvršila zdelo oštim predmetom i da je naneo verovatno u to smrtonosne ubodne rane u predelu vrata. Inspektorima od početka bilo jasno da je motiv koristoljublje. Po svim prostorijama kuće ispreturene su stvari. Nestao je Stepanovićev pištolj za koji je imao dozvolu i, kako se pretpostavljalo, nešto novca. Međutim, ulazna vrata nisu nasilno otvorena. To je inspektore navelo da pomisle da je Blagoje poznavao ubicu i verovatno mu verovao čim ga je pustio u kuću. Saslušani su svi Stepanovićevi poznanici kako bi se došlo do izvršioca zločina. Osim njegovih vršnjaka do Blagojeve kuće, često su navraćali i mladići iz kraja kojima je nesrećni čovek plaćao kako bi mu pomogli oko poslova u dvorištu ili na kući. Jedan od njih bio je i 25-godišnji Srđan Zdravković, protiv koga su pisane krivične prijave zbog teških krađa i preprodaje heroina. Kada su se sve kockice složile, inspektori su uspeli da rekonstruišu kako se zločin dogodio. Blagoje je bez ikakve sumnje da ovaj ima neke zle namere primio u kuću. Neko vreme su razgovarali, tada je dolazi do svađe između njih dvojice, gde mu Blagoje potraže svoj novac koji mu je dao i tada zapravo dolazi do sukoba. Srđan najpre nekom drvenom letvom udara Blagoje u temeljnom delu glave, a posle toga koristi makaze koje Blagoje ima tu u sobi na državnom stočiću. Srđan je često od svoje žrtve pozemljivao novac. Pošto je Blagoje znao da nema odakle da mu vrati, zauzvrat je tražio da mu nešto popravi i pomogne. Tih dana ranije mu je farbao ogradu. Ovo ogradu iza mene, znači on mu je farbao i oni su se pogodili za scenu i šta je bilo, kako je bilo to. Ne znam, znači to je bio taj susret njihov. Znači taj dečko je iz ulice našli, znači podnad svima nama. Srđan Zdravković uhapšen je 3 noći posle zločina. Iz kuće žrtve, koju je mučki ubio, ukrao je 3000 dinara i potroši ih na drogu. Osuđen je na 15 godina.